Gledate još jednu temu dana televizije Smederevo. Naš gost je Dragan Spasojević, načelnik područnog odeljenja Republičkog zavoda za statistiku u Smederevu za Podunavski i Braničevski okrug. Naša tema je popis stanovništva, domaćinstava i stanova 2022. Najprije dobar dan i hvala vam što ste opet naš gost. Hvala i vama na pozivu i uvek kad ste raspoloženi da se družimo tu se. Evo, kao što rekoh, u toku je popis stanovništva, domaćinstava i stanova, o kome smo već pričali na početku svega ovoga. Prošlo je već više od pola popisa, predviđenog vremena za popis, to traje od 1. do 31. oktobra. Pa kakva su iskustva za ovih prvih, evo sad već 18 dana i najpre do kakvih smo podataka došli? Evo, kao što ste rekli u vašoj najavi, već je više od polovine popisa prošlo, vremena predviđeno za popis na teritoriji cele Republike, tako i našeg grada i teritorije koje pokriva područno odeljenje, pa ću vam ja izneti samo nekoliko konkretnih činjenica sa stanjem od jutros od 9 sati. Što se tiče područnog odeljenja kao celine za svih 11, odnosno 12 opština, popisano je 58,98% stanovnika od planiranog tog projektovanog broja koji je u odnosu vršeno poređenje sa stanjem 2011. i u odnosu na bazi demografskih podataka za ovih 10 godina. 65,48% stanova je popisano ili kuća, objekata za stanovanje i 66,39% domaćinstava što se tiče cijele teritorije područnog odeljenja. Što se tiče konkretno za grad Smederevo, što vaše gledaoce, naše sugrađane najviše interesuje, tu je situacija nešto malo, što bi se reklo, slabija, a i zbog teritorije, verovatno i zbog obuhvata. Stanovnika je popisano 56,45%, stanova 60,35% i domaćinstava 66,93%. E sad, ne znam da li se vaša televizija gleda i na području Smederevske Palanke, pošto to pripada Podunavskom okrugu, smatrao sam da je adekvatna informacija da im to saopštim. Znači, što se tiče područja Smederevske Palanke, 58,71% stanovništva, 70,82% stanova ili objekata za stanovanje i 67,18% domaćinstva. Što se tiče Velike Plane, tu su ovakva situacija, 60,28% stanovnika, 66,30% stanova ili kuća i 68,42% domaćinstva. To su podaci izvađeni jutros oko 9.15 preko monitoringa gde se prate kretanje popisnih podataka na teritoriji cele Republike, tako i teritorije naše grada. Drugi deo vašeg pitanja je kakva su iskustva, pa kažem, jer generalno gledano, znači 99% slučajeva to protiče bez problema. Ima pojedinačnih slučajeva gde su ljudi nezadovoljni, gde nije sve to odbavljeno kako bi, što kaže, planirano, ali takve situacije se rešavaju ili preko nekih informacija koje traže kao dodatne, da li su ljudi ispoštovali svu proceduru koja je planirana popisom, interveniše se preko nadležnih komisija, pošto sam ja imam funkciju i regionalnog koordinatora, objedinujem situaciju za svih, kako sam rekao, 12 opština, tako da u 98 ili 99% slučajeva to ide tako svojim tokom. Samo se nadamo da će da nas posluži ovo lepo vreme i da možemo da završimo taj predviđeni posao do 30. Prema ovoj dinamici bi tu negde trebalo da bude. Možda imeno par opština gde je malo, što kaže narod, nategnuta situacija, zbog nekih tehničkih razloga, malo je bilo odustajan zbog bolesti. Ako juče sam imao jedan na teritoriji opštine Žabari, žena je planirala da se porodi za 2 meseca, isto nekih problema, pa je morala da, zbog ranih nekih problema, tako da je uskočila zamena, tako da kažem, sve se to rešava u hodu. Ovako nekih velikih nepravilnosti, koliko ja znam, nisu došli do mene. Bilo je neki pojedinačni slučaj, ono, generalno, to je recimo 3-4 slučaja bilo za ovih 18 dana, 17 faktički ovaj još nije završen, ali kažem, bilo je par saobraćenih udesa gde su ljudi, svačno sve je pošlo bez nekih problema, malo je došlo do štete na automobilima, ali dešava se, brate, to je život, šta da radimo.
Da, naravno, ima raznih situacija. Imate različitih situacija, pa vi da krenete na pijac, brate, možda da vam se desi nešto od kući, izađete da vam se desi nešto na ulici. A kažem, kako, kad je tu, znači, rekao sam prošli put, nekih preko 900 popisivača je na teritoriji celog područnog odeljenja, 218 popisivača je bilo angažovano za rad na terenu na teritoriji grada Smedereva, 30 instruktora, tako da je to popriličan broj. Da sve vi predvidete sveku situaciju, ne možete. O tome smo već prišli prošli put, tako je, tako je. Da ne pričamo o tim lošim stvarima, bolje da se usredsredimo na one dobre. Kako je stanovništvo, kako su građani prihvatili ovaj popis? Da li konkretno ima nekih problema što se tiče ulaska popisivača u njihove domove, samog toka ispitivanja? Kažem, ja ovo što je zvanično do mene došlo putem te prepiske, bilo je par ljudi gde su tražili da im se promeni termin, mi su tu, mahom su to ljudi koji se vraćaju iz inostranstva, pa su tu određeni vremenski period, nisam sad ponovno imao telefonu tamo gde su mi tražili kako se popisuju ti ljudi koji su duži vremenski period, 10 godina u inostranstvu, imaju prijavu boravka ovde, odnosno neke, ili ličnu kartu, ili pasoš sa naše da je izvađen na teritoriji Republike Srbije, kako su njihova, kako se oni popisuju. Kažem, obično su to takva pitanja i onda pitanje zašto nas neko pita za to, zašto pita za ovo, razumete? Zašto će pitanje gde je živjela majka za vreme rođenja, mislim, tako neke stvari, kažem. Zbog te međunarodne uporedivosti, pričali smo prošli put da deo troškova popisa snosi Evropska komisija preko nekih svojih fondova, koji su prisutni na teritoriji Republike Srbije, a i samim tim, pošto je nama, uslovno rečeno, krovna organizacija za sve zavode za statistiku, 50 kusur država koliko čine evropsku, na nivou teritorije Evrope, znači da bi oni bili uporedivi, rade se po nekoj istoj ili sličnoj metodologiji. Tako da smo neka pitanja mora biti ubačena, da bi bili, čuli ste vjerojatno iz štampe, da je prošle godine obavljen popis na teritoriji Republike Hrvatske, mislim li u Rumuniji, Bugarskoj, susjednim nekim zemljama, tako da bi se ti podaci bili uporedivi i da bi imali neke, da bi se mogli izvući neke zajedničke konstante koje su vredne, znači, jer bitni su isti parametri uzimanja podataka, znači, da se popisuju stanovi, stanovništvo, pa stanovi i domaćinstva, da je ta ista metodologija prisutna i u Rumuniji, u Bugarskoj, Hrvatskoj, Mađarskoj, Bosni, Crnoj Gori, razumete, svim tim. Da, popis je u nekih, otprilike, rekli, 9 pitanja razlika je u odnosu na onaj... Desetak pitanja u odnosu na onaj od pre 10, odnosno 11 godina sad, već 11 godina, ali suština je ostala ista. Ko pamti onaj popis od pre 11 godina, zna da je tako isto bilo i tada. Nama je problem što gleda imamo kratko panči, osnovna novina, kao što smo i prošli put rekli kad sam gostao u vašoj emisiji, da je najvažnija novina primjena računara u metodu anketiranja, da se sad ulazi sa računarom i to je sad velika, odnosno da kažem, revolucionarna promjena. Da vam pošteno kažem, mi smo mislili da će to da izazove veće, da kažem, probleme u domaćinstvu, da ljudi budu malo skeptični ovo ono. Sad se opet javljaju iste stvari. Zašto se to radi, da li će neko biti oporezovan, ja opet mogu da ponovim, znači, sa ovog mesta. Ne postoji varijanta da se podaci koriste zbilo, za koje druge svrhe, osim za statističke. Nama popis treba, prvenstveno kao zavodu koji je nosioc posla i organizator posla, na potrebe državnih institucija koji treba da je na osnovu realnog stanja, koje treba da utvrdimo samim popisom. Koliko nas ima, gde živimo, kakvim uslovima, šta smo završili u škole, koliko ljudi ide na fakultet, koliko ide na, završava na neke tehničke stvari koje će se organizuju da idu posle posle. Koliko penzionera, koliko... Koliko penzionera, mislim, to imate vi sve te podatke, ali ovo sad zbog sve prisutne situacije, demografskih pitanja koje su aktuelni kod nas, zbog svih ovih dešavanja oko nas što se dešava, da bi trebali da znamo, evo, proračun varira se sa različitim brojem migranata, treba da li se špekuliše, tako da kažem, da li je došlo 70.000, 80.000, jedan od načina da bi se to adekvatno, znači, ili se migranti popisuju u određenim mestima koje su ovlašćene,
kako se popisuju beskućnici, invalidna lica, migracija selo-grad u smislu odlaska na posao, to je vrlo jedan bitan podatak, to je novina u odnosu na 2011. godinu, jer vi recimo samo, znači, barata se sa činjenicom da preko 100.000, onaj više, ljudi dnevno ode u Beograd samo radi posla, na dnevnom nivou, da se planira saobraćaj, kako će se organizovati saobraćaj. Naravno, ovo je sveobuhvatan posao, o tome smo već pričali. Tako je, i naravno, opet da ponovimo, svi ti podaci su veoma bitni, baš da bi se i planirala neka buduća politika naše zemlje, kako populacione politike, tako i razvoja cijelog društva. Potpuno ste u pravu, prvenstveno taj populacioni, demografski, aspekt je osnovan i on je jedna od ključnih stvari, ključnih premisa, ključnih obeleža od kojih mi polazimo, jer prvo nas treba da vidimo koliko nas ima. Znači, ja sam i prošli put rekao, za 2021. 1192-3 lica je više umrlo na teritoriji grada nego što je rođeno. To su dramatični podaci. Znači, da bi se to predupredilo, mora da se zna, znači, sada se kaže, nas ima, u popisu 2011. nas je bilo 108.209 lica. Znači, sad će verovatno zbog toga biti negde oko 100.000 na teritoriji grada. Da li su to ruralno naselje, gradska sredina, nebitno je. Moja neka procena slobodna je da će to biti negde oko 100.000 ljudi. Verovatno će biti nešto i manje, ali ja sam po prirodi stvari optimista, pa sam i u toj priči rekao, vjerojatno malo više nego što će realno biti. Ali poenta je da vidimo koliko nas ima. Naravno, koliko nas ima, a o rezultatima ćemo govoriti kada dođe vreme. Kada bude završeno, znači još tog 13 dana apelujemo da građani budu vrlo korektni, znači trudimo se da sve, bilo je par slučajeva da su popisivači nešto, što bi rekli, kako bi se ja to u žargonu izrekao, neprofesionalno odradili svoj posao, nismo im skrenuli pažnju, ljudi su se javili, izvinuli ili odrađen popis na drugi način, gde smo takve greške uočili, ko nam se prijavio da je imalo propusta u fazi popisivanja, odlasku u domaćinstvo i to. Znači, ali to su bili, verujte mi, 60.000 kusur ljudi koji je popisano, 2-3 slučaja, to nije vredno. Da, to je na nivou statističke greške. Ni to, znači, ne ponavljamo. Da se vratimo na sam proces popisivanja, sada ste rekli ako su ljudi nezadovoljni nečim ili se desi da nisu kod kuće, znaju da neće biti duže vreme sada, kao što ste rekli, i vreme nas još uvek služi, pa su možda neki van kuće na nekim vikendicama, kako da ljudi znaju, ako, na primer, misle da neće biti, da neće doći popisivač ili misle da je bio, ali nije ih našao, kakve procedure da ne mogu da se jave? Ako ih nije popisivač ostavio cedulicu da je bio tu u svom sandučetu, na vratima, kod komšinice, zavisi da li je to gradska sredina, da su zgrade u pitanju, su pojedinačne kuće, ili ako ruralno selo ljudi rade, ja imam popisivače koji rade sa sela tipa Udovice, Seone, Suvodu, gde je aktuelna berba jabuka, znači ljudi bukvalno do 7 sati su u njivi, dokle god se vidi, znači pokušavaju da skinu tu letinu na vreme, znači popisivači su ode ostaviti cedulju, pa se s njim dogovori da dođe sutradan u 9 uveč, ako to nekom odgovara, ili rano ujutru dok ne ode tamo, ili već u nekom intervalu kad, ako postoji, kako ja to kažem, dobra volja za saradnju i za komunikaciju, lako će se naći rešenje. Znači, poenta je priča da ljudi budu otvoreni, da, što kaže, otvore vrata popisivačima, popisivači su tu u obostranom interesu i njih kao građana da ih popišu i ovi što rade to za određeni novac, da to završi korektno, da bi bili što pre završili posao, da bez problema, mislim, rok se za popis je 31. do 24. uveče, ali 24 časa. Ali kažem, znači, pokušavamo da to završimo i pre tog zadnjeg dana koliko je moguće. Ja ne znam, mislim, i uče sam gledao nekih 700 i nešto krugova na nivou dalje sedmog područnog, ja mislim područnog odeljenja završen od, sad ja ne znam tačno koliko ih ima, sigurno ih ima 4-5 hiljada, znači je već završen posao, znam da je u Šalincu dečko koji je radio, završio to u sve nešto drugo da radi tako. Znači ima gde su manja naselja, gde je već završeno. Da, sve u zavisnosti od naseljenosti. Naravno, sve ide svojom dinamikom. Pa naravno, nije isto popisati ih selo sa 250-300 kuća i koji ima 1500 domaćinstva, da se razumije. Samo još jednom da kažemo, svaki dogovor je moguć, ali ukoliko neko duže vremena nije kod kuće, kako da se javi, kako da
kako da kažem, odredi kada pipci još da dođe? Moja preporuka je da se javi u popisnu komisiju, tamo postoje dežurna lica i pre i posle podne, da se s njima dogovori i da kaže da živi u toj i tom delu grada ili u tom selu, nebitno je, da me neko pogrešno ne shvati, i da će, bilo je slučaj od drugog, trećeg su ljudi dolazili, ja znam da je koleginica jedna što je bila dežurna tamo, zvala je da mi kaže, šefe, ljudi idu na neki safari u Afriku, su išli na 25-6 dana, to je uplaćeno od ranije, dogovoren taj odlazak i oni su tražili da budu popisani unapred, znači pre nego što nisu znali kad će doći na raspored. Tako da, jedan od načina je to da se javi u komisiju, imaju telefoni, ja mislim da su dati na sajtu grada, neki telefon za kontakt, tamo se jave, dogovore se sa popisivačem koji treba da dođe kod njih, ili neko drugi, nije bitno, znači neko će drugi, ako popisivač ne može to tada ispoštuje taj način, da se javi u komisiju, neko će uzeti njihove podatke, ubacit će se u sistem i to je to. Tako je. I samo za kraj da kažemo, rok, kao što smo već više puta ponovili, je 31. oktobar. Ako se slučajno desi da se posao ne završi do tada ili neki od popisivača ne uspe da završi svoj reon, šta u kojem slučaju? Ja vam kažem, za sad je u opticaju varijanta da mi to završimo, ali ako bude stvarno tehničkih problema, za sad nismo, da kaže narod, da kucnemo drvo aplikacija, to čega smo se mi plašili, to za sad funkcioniše, bio je jedan manji kvar od nekih pola dana nije to funkcionisalo, ali je to rešeno. Nadam se, kažem, ja sam sastanak imao zadnji sa ljudima iz menadžmenta u petak, svi načelnici, ne samo ja, gde nam je rečeno da se planira da se popis završi do 31. Čak nešto i ranije. Na, da tako kažem, većem delu teritorije, ako se pojavi negde da negde ne može da se završi, verovatno će se na vreme građanstvo biti obavešteno da će popis biti produžen neki period, ja ne bih da licitiram da li je to 3, 5 dana, 7, nebitno je, ali svi će biti blagovremeno obavešteni o toj situaciji. Ako do nje dođe, opet sve urađeno, znači mi idemo na to, sada su sve stvari aktuelne, da se popis završi u zadatom roku i to bi bilo to. Pa da, po ovoj dinamici koju su nam rekli, evo, i po ovim podacima koji su, da, oko 60%, sve ukazuje na to da će sve biti na vreme završeno. Sve, kažem, ako se tamo, ja se nadam da ćemo mi negdje tamo 26. 7. već imati poprilično jasnu situaciju, koliko, šta, gde, i da se onda interveniše, da li će doći da dođe do preraspodele, da neko, do preuzimanja, da je neko iz nekih objektivnih ili subjektivnih ili bilo kakvih razloga, kažem, situacija na terenu, ne može sve da se predvidi. Naravno, to je posao. Naveo sam jedan primjer gde ljudi, ne daj Bože, zbog bolesti, zbog ne znam čega, iz nekog razloga odustanu, pa neko će drugi, naći ćemo varijantu da neko drugi odradi taj posao umjesto tog kolege i tako. Da, ali o tom potom. O tom potom, da ne pričamo o problemima, pričamo o nekom, kažem, opet pozivam građane, koristim priliku kad sam ovde u vašem studiju. Popis traje još neki 13 dana, svi mi trebali da se popišu, jer, kažem, u našim je interesu i kao pojedinca i kao člana društva, odnosno te zajednice na koji, ili manjeg formata ili na teritoriji cele Republike, da se popišemo, da se ustanovimo koliko nas ima, nikakva problem, nikakve, jer sam i prošli put rekao u jednoj rečenici, građani neće da imaju nekakve koriste, a još manje nekakvu štetu, kako samo budu potpisati. Ovo je državni posao, državni projekat, država stoji za toga u interesu države da se dobiju kvalitetni i realni podaci. To realni posebno podvlači. Da. Znamo da će preliminarni rezultati biti već od 30. novembra, tako da se... Kao što smo rekli. Onda, da, kao što smo već i rekli, tako da se, kada budu poznati ti podaci i vidimo... Onda ćemo se videti, verovatno. I vidimo da, naravno, da sagledamo... Sa konačnim, ili to, znači, tako zvani preliminarni rezultati, konačni će biti tamo u januar, da, bome, kad to sve prođe, ali... Ali vidimo se, da, već posle tih prvih rezultata, da vidimo kakav smo... Gde smo i šta smo i kakva nam je situacija. Ja kažem, ja sam po prirodi stvari za neke stvari optimista, ali mislim da sam tu malo u nekom pozitivnom smislu precenio. Mislim da će nas biti manje, ali potom, potom. Ništa, to ostaje da se vidi. Vama hvala što ste bili naš gost. Vidimo se sledećom prilikom. Hvala još jednom. Gledali ste još jednu temu dana. Ostanite uz naš program.